turistički vredne lokalitete, prirodna bogatstva, kulturno nasljeđe i razvojne potencijale. Posetiocima 43. Međunarodnog sajma turizma predstavila je turistička organizacija opštine Knjaževac. Kako ističe direktor Saša Ignjatović, okosnicu razvoja turizma svakako čini Stara planina. Stara planina je očigledno hit ove zime bila, u svakom pogledu, prvo zbog novih staza, novih žičara, novog hotela, nove ponude na samoj planini, tako da je mnogo ljudi prošlo kred ovog štanda. Izuzetno sam zadovoljan posetom u svakom slučaju. Mnogo ljudi se raspitivalo za uopšte za planinu, za ponudu, za kompletan aranžmane i za funkcionisanje ne samo zimi već i leti. Tako da sam ja i tekako zadovoljan i mislim da je ovo prava stvar. Danas je poslovni dan pa je bilo dosta i agencija. Građanstvo će biti sutra i u nedelju i mislim da će ova hala biti prepuna u svakom slučaju, a i na štand. O tome da je Knjaževac sve interesantniji domaćim turistima svedoče i brojke o posećenosti naše opštine koje su udvostručene od jednog do drugog sajma. Na narednom Rame uz rame planinskom turizmu opština Knjaževac predstavit će još jednu prirodnu lepotu. Rgušku banju otkrio nam je predsednik opštine Mladen Radosavljević. Ja očekujem da će ovaj sajam zaista doprineti da građani Srbije, u stvari, Knjaževac vide onako kako ga svi mi Knjaževčani već vidimo i da ćemo u narednom periodu imati mnogo veću posetu ljudi, pre svega iz Srbije, koji će moći da se upoznaju i sa nama, ljudima. Ja to uvek volim da kažem da ipak smo mi Knjaževčani oni koji najviše vredimo, ali sa svim onim što je lepo u Knjaževcu, i planinu, i reke, i banjicu, tako da se nadam da ćemo ove godine i u narednim godinama imati mnogo, rekao bih, drugačiju prezentaciju, drugačiju sliku o nama u Srbiji. Obzirom da ćemo sigurno ove godine urediti i oko izvorišta onaj prostor, rekonstruisati bazen, onda je to nešto što je, rekao bih, prava nova ponuda opštine Knjaževac koja će u Staru planinu biti ovde na sajmu. Dan Knjaževca na sajmu turizma bio je u znaku lepih devojaka Udruženja za negovanje tradicija Izvor, odnosno modne revije ručno tkanih haljina, zvuka trube, bleh orkestra Timočani, a predstavljeni i koncept projekta Obrazovna avantura Zavičajnog muzeja.